Uglavnom, u čemu je fora, pazite, možda godinu dana sad, pošto je bilo Ramazan, nekde tako, otprilike godinu dana, imali smo challenge gde smo sa gospođom Koprivom. Poznajte se, drago mi je. Drago mi je Kopriva. Kopriva, drago mi je. Tak, ja bi čak i smeo. Beži, mene strah. Mene strah za tebe. Ja bi smeo. Gdje smo mi, kad bi gledali videe smiješne, smiješni videi, na primjer ovi naši, i gledali smo to i ko se nasmeje dobije Koprivom preko ruke. I zbog toga smo obukli ove kraće majice. Inače, šta je fora, ovu majicu isto sam nosio i pre godinu dana. Nađe malo pre. I ja sam uvijek. Uglavnom, vi, lajkujte ovaj video. Slušaj, ako ne pređe 200 lajkova, ja vas Koprivom juri. Ja vas Koprivom juri. Čuđa me sad tu. Uglavnom, mi idemo u video. Pljuni. Sad se nećeš me smijat, sigurno. Ona iz parka video, bruda. Što me opušio. Čato. Što me opušio. Šta? Nasmio si se. A da nisam, brate. A da evo, sad usporeni snimak. Ajde povrati mi se sad pa. Ne mogu, nisam jeo ništa, kako da povratim. Oh, fuck. Nasmijao sam se. Nadam se da me nije primetio. बेईमानी नहीं फिर वीडियो बन रही है नहीं हाँ बन रही है Aj peljam se. Nema me peljet. Peljet, znaš ti gdje peljet? Hoćeš ti prvi? Ti mene? Ja sam se nasmio prvi. Pa to ko prvi? Pa ko prvi? Dobro, spasili smo se. A prošli... Nemo ovo! Šta? Prošli put smo se obojili? Pa hajdem da obojeću. Nećemo. Stani! Šta stani? Imaš ti decu. Si. Imaš ti dušu ti. To već, aha, peljam se. Stani, ne mogu. Bolje ovako. Ne mogu. Dobro, nisam mogu, možda Stani. Shit, here we go again. Shit. Brate, šta te toliko strani, niste mnogo. Ajde, nemo! Pa dobro, mi strah. Malo lice to. Pa niste mnogo. Hoće. Pa snimaj dole, brate. Što snimaš gore? She's chasing him out after the dog. Oh my god. Što beži? Kako je retardiran video. Što beži, brate? Ja sve vreme beži. Ti sve povoliko beži. Imaš se dobro form. Ali da jadni pas se, on se možda nije ni uplasio. Pa ste mora da vuče ovog čovjeka, on težak. Pruži svoju ruku. Hajde. Kao novi injekcije kad ti daje. Pa dobro, nisam te toliko. Pa dobro, neće. Ovo sam računao. Je te strah? Nije. Priznaj. A da nije, aj slobodno. Aj. On je pelja, vrati. Ozbiljno. A, sad mi vodi tako, sad jes. Dobro, nije došlo. Ne pelja. A pa vidi malo počela da gori. Sad me peljalo, mislim, ono. Počela da... O, pelja me po faci. Ovo meni nije smiješno. Ovo je smut. Samo se nadam da se nisu dodirnuli. Što nije šerijatski? I ona će da gleda. Evo kako smo se nasmijeli. Jesi? To je to što ja mogu da nastavim. Bože Petre. Osmo u dime. Osmo u dime, ne mogu... A da loš smo ko privobran, dva ne pelja. A kako ne pelja, gleda mi ruke. Meni ništa. Pa da kad mi dostavi. Ojdju. Stvarno manje pelja, mada trebamo brzo da... Aj! Sad, oj, što mi ispe... Ovdje me opelja. Ovdje što me opelja. Do you need to open the blind bag too? No, Okay. just the egg. Radi, brate. Doktorski. 100%. Sad ti ga zove.
Hey, doe gewoon brandweerman Sam. Francuzi. Kad se zakačim u... Pa ne može, vrate. Ono, očekuje si baš to bude. Hajde. Ja sam ovdje. Hajde. Tu me nisi dobro prošli put, hajde. Sad me jesi, vrate, stanicu. Sad si me rasturio sam. Odavde ovako se dođe. Tako ja meni ruku što radi ovdje mi da i treće. Dobre, dobri smo. Otvaram i... Brate, sad pec alarm, jel? Smislio da će dođe u... Ne pokušavaj da ovo kući. Vi što imate mačke? Sad će da bude ono beton. Znaš što je dobra stvar? Meni možete. Što ja znam vam vidio. A da ja ti rekao, brate. I ja te pitam, znaš kao ono, da... A da ja sam znao da će to da se desi, subhanallah, ali ono... Opet ista ruka, ja? A da i šta, prošlo već. Šta nisi slušao? Što nisi slušao? Pauči slobodno. O, što se ja opet... Nije me strah, slobodno udari, slobodno. Ah! Pa dobro. Neka, vrati! Da. Idemo novu koprivu da beremo. Ili sam stvarno što mnogo jako. Ne prijena, jedno od toga, idemo dobro. Mogu ja. Sedi tu! Spadaj mikrofon. Sedi tu i čekaj. I okni me, kad ti majka rekne, hajde u beri frutu da te ubije. Ajde, doći ti. Da ne frutu da te ubije. Kaj si me sad dobro poučio. Shit. Šta Da setimo koliko pelja. Ova? Da im prenesemo vizualno, ne vizualno nego audio, da im prenesemo koliko pelja. A to prva smo potrošili. Nije, to je ovo. Nova? Nije, ćemo onda. Hajde pa da vidimo smo kakve. Hajde, Serijalan. nemoj me ništa. Serijalan, brat. Pa samo da prenesemo tamo kako pelja. Hajde, da priđi. Come over here, boy. Pa nemoj mi se... Potrš. Hajde. Potrš. Hajde! Opa! Pa stani, vrate, ne Pa, može takni niti. mi više. Ja ću nežno, gentle, da... Srcom te kave. Da pa, haj. Pa hajde. Umojem te da dobro. Samo... Haj ti me Slabo noć. si mu udari. Bom peda. Bom peda, ne treba jako. Samo nećemo jako, vrate. Bom peda. Bom peda. Bom. Nećemo. Ah, ko sam ja. Što se mi sažio? Ne može, brate, ne može, jednostavno. Što je? A dobro dari, dobro dari. What the fuck? Ja sam prišuteo srećno. Ah, haj opet ovdje, ja sam ustrašen taj. A šta? Ja, ovo kako ti je ruka. A da pa, ajde, Kako brate. ti lijepa. Ka tepih. Evo vamo, brate. A gledaj ovdje. Tu već Ajde. izašla na... Nemoj jako, brate, pa te nisam jako. Gledaj. Be gentle, be gentle. Ajde, to si ti još 60 metara. Jel? Nije. Ne dolazi. Pa mora. Pa za klip... Ovako. Aha, dobro, sad. Mora, ja ne bi da se udaram, nego mora... Aj, brate, samo se ja pedam. Aj, ste se smiju? Kako mogu? Ne mogu. Like a little girl. Det är helt sagt. Rumble. Kände lite. Nemoj me! Fede. Svež marac. Šta sam ja rekao, nemoj me! Uglavnom, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidao. Ako vam se svidao, ostavite like, share, subscribe, zapratite Ripka na YouTube-u, viš to je ono oficijalni, ali ne. Da. Ali braće moje i tetke, nije to sve. Ukoliko pozovete odmah dobijete na giveaway kesicu Fairvexa. Fairvexa. Koji nije za grlo. Fairvexa sa medom.
Svi u komentare F za palog brata. Čekaj bre, polomiti ovo sve. Pa, to bi dobro bilo kad ne bi uradio. Evo od 8 ljudi.